rekao. Ja zaista ne znam kako to da iskomentarišem. Osim da sam zahvalan i da mi je čast što u toj anketi u kojoj je učestvovao, koliko sam video juče, skoro milion ljudi, da imam takvo poverenje ljudi, da me ljudi na taj način gledaju. Zaista sam iz srca zahvalan. S druge strane, ne mogu više od toga da kažem, jer prosto to je jedna debata koja se vodi već neko vreme, pogotovo između Federera, Nadala i mene. To će se verovatno nastaviti neko vreme, ne neko vreme, verovatno u narednim decenijama, dok ne dođe neki još bolji teniser. I to je neki prirodni tok prosto u sportu i to je dobro za naš sport, da prosto nas trojica koji smo osvojili najveći broj Grand Slamova od svih tenisera ikada, plus najviše bili na toj prvoj poziciji na rang listi. To su stvarno istorijske stvari i činjenice koje meni prijaju, mene motivišu i želim da i preteknem i Samprasa i Federera, i to sam rekao i ranije, to mi je jedan od najvećih ciljeva na toj večnoj istorijskoj rang listi, da pokušam da osvojim što više Grand Slamova. A znam da je to isto slučaj s Nadalom i Federerom, koji i dalje igraju u vrhunskoj formi, tako je, bit će interesantno. Mislim da sve to privlači pozitivnu pažnju našem sportu i to je definitivno korisna stvar za celokupni teniski ekosistem, jer motiviše mlade ljude, decu, da uzmu reket u ruke i da počnu da igraju tenis.